S ove visine vidiš sve, Grune produkcija, ne manja, to je to. Novi Sad emisija, Eren Kraft, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada, ovde smo. Spusti beat, oseti rime, to je hip-hop, East Coast stil. Osvajamo hiljade to... Zdravo, dobrodošli u emisiju Eren Crafts. Ja sam Nemanja Grujina, u narednih pola sata upoznaćete časovničara iz Čuruga, Duška Radmila, koji ima svoj brend pod nazivom Monte Cristo. Čoveka za kojeg slobodno možemo reći da je redefinisao taj stari zanat i ručne satove vratio na velika vrata. Tokom prijetnog letnjeg jutra koje je najavljivalo tropsku vrelinu, zaputio sam se ka Čurugu. Inače, od Novog Sada do Čuruga ima oko 45 km i 40 minuta vožnje. Nalazi se u Bačkoj, na desnoj obali reke Tise i pripada opštini Žabalj. To je selo sa oko 8000 stanovnika, zbog svog urbanog izgleda više podseća na gradić. I zaista, ako imate slobodnog vremena, svratite i posetite to prelepo mesto. Čim sam stigao, nismo se još ni rukovali, a Duško je pogledao koji sat nosim na ruci i odmah je hteo da ga malo sredi i dotera. To je ta strast prema poslu koju ljudi imaju kada rade ono što vole. Ćao Duško, za početak ako možeš da nam se predstaviš ko si i čime se baviš. Ćao Nemanja, ja sam Duško Radmilo, časovničar iz Čuruga, čovek koji je, da kažem, počeo da proizvodi svoje satove unutar naše zemlje. To je nešto najkraće što bi mogu da kažem, a pored toga naveo bi da sam otac 4 dece, mlad, student teologije, tako da eto, to su neke uvodne reči. Kako se počelo i koliko se dugo baviš tim poslom? Pa sve je počelo negde 2018. godine, otprilike, rekao bih neki februar da je bio, tako što sam došao kući iz, da kažem, Vodica, to je kada sam bio pomoćnik sveštenika i bilo mi je dosadno, rekao ajde da vidim kako može da funkcioniše sat, a da nema bateriju. Rastavio sam taj jedan sat Automatic Orient, posle toga je ta, da kažem, energija počela biti baš jaka, velika, bukvalno sam pustio snimak koji čovek na YouTube rastavlja, ja sam isto to uradio, video sam gde su negde greške, pokvareni delovi. Posle toga sam na kupujem prodajem naručio sat koji sam sam rastavio ponovo, video deo da je ispravan, zamenio, podmazao, sastavio, on je krenuo da radi. Naravno, to nije bilo dovoljno dobro, pošto sam ja koristio ulje za šiveće mašine, majka je se bavila tim poslom. Kada sam ja podmazao to, on je počeo da žuri na sat vremena, pola sata i tu je onda nastao haos, ali je bila velika ljubav i energija jer je to počelo da radi, pre toga nije. I onda posle je bilo kako da dođem do stakla, poliranja i tako dalje. Duško Radmilo kaže da je ovim poslom počeo da se bavi bukvalno iz hobija, a satove je voleo od detinjstva. Ja sam kao dete privlačile su me te sitne stvari. Bio sam kolekcionar Lamborghini automobila, tada je Burago pravio njih. I oni su, da kažem, plenili tu moju pažnju tada i rastavljao sam ih i ubacivao sjelice, različite diode da bi dobio svetlo, eventualno ispod lajsne, da sija ispod autića, ako me razumeš. I pored toga sam uz te automobile voleo digitalne satove. To je bio Casio Illuminator, taj prvi sat koji sam, da kažem, dobio na poklon. Kao dete, on je bio onako ozbiljnijih, ipak sam ja bio klinac, možda nekih 7-8 godina, taj sat je bio onako za odrasle i onda mi je to mi je bilo neki posebno draž mi je ostavilo na meni. Njega sam čuvao punih 15 godina. Posle, naravno, mlađi brat došao mu u glave, ali to je možda taj neki... Da, mlađa braća. Da, čak sam sa tim satom u školi osnovnoj, pošto si mogao tada da pišeš brojeve telefona i neki imenik mali da imaš u njemu i neke note kao notes, ja sam tu pisao neke puškice za kontrole. Da, ja sam imao Casio, ali onaj kao Digitron. Tako je, nešto slično tome bilo. Da, i čak sam, sad pojavila se neka retro linija pre 2-3 godine pa sam kupio takav. Jeste, i nije ni skup, negde oko 4-5 hiljada, ja mislim da je. Da. Šta je bio najveći problem na samom početku bavljanja ovim poslom? Pretpostavljam da ti je nedostajalo adekvatnih alata. Pa, prvo iskustvo. To je nekako bilo najteže. Ono što mi je bila prepreka velika, onda nemaš koga da pitaš, kako da saznaš. Onda sam se služio internetom, Googlom, YouTubeom, Instagramom. Pregledao sam sve moguće snimke u tom momentu koje su postojale na tom Instagramu i uopšte na YouTubeu, što je bilo vezano za satove. Konkretno za restauracije i servise, zato što sam tada se tim bavio, da. I onda jedno za drugim kupovao sam, da kažem, dolazio sam do tih malo
ozbiljnijih alatki koje su mi pomagale da taj servis bude što potpuniji, što kompletniji, što bolji. Naravno, odmah u startu sam znao da, što kaže, nisam dovoljno bogat da bih kupovao jeftino. Znao sam da moram da ulažem u profesionalan alat odmah, a da ne kupujem Kineze. Jer kineski alat, on nije dobar čak ni za jednokratnu upotrebu, a kamoli za nešto duže, da. Ima, naravno, čast izuzecima, nešto su uspeli da naprave da bude dobro, ali u nekoj glavnici ipak mora biti na nekoj švajcarskoj priči. Beržon, na primjer, je jedan od najboljih alata koji prave ove Švajcarci, kao i Horija, tako da to su bili neke, da kažem, putanje kojima sam išao. A od koga si još mogao da učiš, pored YouTube-a i, ne znam, tih, da kažem, društvenih mreža? Da li je bilo nekoga u okolini od koga si mogao da naučiš nešto? Jeste, da, imao sam prijatelja iz Bačke Topole, Zoltan Dudaš, on je jedan od istovrsnih časovničara, on je čovjek od koga sam prve te neke alate dobio, i prve smernice, prva neka iskustva. On je bio onako, jeste ozbiljna časovničar. On voli da radi čovjek uglavnom zidne satove i podne. To mu je kao i džepne, uglavnom starije satove. I tu sam te neke, da kažem, počeo sam da kradem tu zanat, otprilike. I da već tada osetim ka čemu ću da idem. Ja sam tada, na primjer, video kod njega taj strug, ovaj mali bolej strug koji sada posjedujem ovde. On mi je bio, u njemu sam maštao puni godinu dana. On ima još malo bolji od ovoga i tako, to je neka ta prva draž počela kada sam video njega gledao kako on pravi čovjek osovinu za zupčanik, što je onako neverovatno tad meni izgledalo i znao sam odmah da će to biti negde moj put, negde moja uloga u kasnijem tom nekom dobu budućem. Pre svoje linije satova bavio se uglavnom popravkama, restauriranjem i graviranjem. Pa u suštini te neke vraćanja, oživljavanja tih satova, u suštini koje su bile neka uspomena, da kažem, na drage voljene osobe, to sam izveštio, prelazio sam, ajde da kažem, te neke granice na što bolje satove, što bolje. Tako da onda u jednom momentu sam prijatelju Mladenu Jakovljeviću napravio, da kažem, edit Seiko petice, gde smo farbali brojčanik u tu jednu ljubičastu boju koja je njemu bila interesantna i bila je na boji njegovih felni od auta. Tako da to je bilo interesantno i to je bio, on je negde pokrenuo tu neku draž u meni da kao pa mi bi satove mogli da gledamo i na taj neki drugačiji način, da to nije samo ta neka puko vraćanje na fabričko stanje, nego da eto damo možda i neki naš pečat, pa da i ja kao mlad, da kažem, preduzetnik čovek, ostavim taj neki svoj pečat u ovom svetu. I onda, naravno, prvo na što sam naišao, prepreku je bilo kako da stavim logo na sat. Sa kojim mašinama da to uradim, na koji način, da li to neko u Srbiji može da ispoštuje, da li moram od preko. Tako da to su bili neki problemi koje nisam mogao, mislim, u prve 3 edicije, ako se dobro sećam, da nisam mogao to da uradim. Posle sam povezao se sa švajcarskom, sa engleskom i tako da sam uspeo. Kako si došao na ideju da napraviš svoju liniju satova? Pa ta želja je postojala od samog početka i ja sam negde u glavi to uradio mnogo ranije. Samo javnost to saznala sada, kada sam u suštini mogao to da uradim jer sam došao do opreme. Pa od samog početka sam imao tu želju jer divio sam se tome na koji način su sve ti proizvođači, pošto sam jako puno satova preko ruke preneo, postoje tu različiti sistemi na koje su oni pravili. Onda sam tako posmatrao šta je tu možda i najbolje i šta bi negde ja najbliže i najbrže mogao da uradim u Srbiji. I tako je krenulo. Prve te neke mašine koje sam kupio su mi davale taj neki moment i osjećaj da je ili propast ili uspeh i onda sam počeo da dobijam tu neku energiju čudnu viziju koja mi je govorila da ovo je dobro što si sad uradio, kupio si to i to ti daje tu neku određenu mogućnost za dalje. I onda kad dođeš do to opet kad uradiš, ok, sad mi treba ovo, pa mi treba ovo, pa mi treba ovo i onda sam bukvalno tako povezivao jedno za drugim i danas imam opremu. Pa ja verujem sada da u Švajcarskoj od tih mikrobrendova da 80% sigurno, od njih 80% imam sigurno bolju opremu, odnosno brojčaniju, tako reći. Nije da oni nemaju ljudi novca da kupe, nego tamo možda i nema potrebe za tim jer postoji jako puno usluga, gde vi kada pravite neki sat ne morate da radite sve,
prosto tako je tržište, možete ja dođem do tebe, ti mi odradiš nešto, ne znam, Siniša odradi nešto tamo drugo, ovaj odradi nešto treće i ja bukvalno sklopim kod sebe i to je to. Tamo je dovoljno da ti kažeš da si proizveo sat. I tako je došao Lazar, je li tako? Tako je došao Lazar, da. Lazar je taj prvenac na koga sam, da kažem, najponosniji, jer za njega sam najviše stresa imao. Jer ono bukvalno, pravio sam ga godinu dana iz razloga što nisam imao svu opremu. Oprema je poprilično vrlo skupa. I onda prosto dan za dan, svi očekuju, svi znaju da će da bude, svi pitaju kada će da bude i ti znaš da si na testu, da se čeka, rekao si da ćeš raditi nešto što većina ljudi ili niko nije i onda prosto ovde kod nas je bilo onako baš nezgodno. Ali zato ga sad najviše volim. Zato što znam kad sam završio i stavio tačku na to da je pre svega mušterija zadovoljna, a ja naravno još više. Prvi srpski ručni sat Lazar prodat je skoro na samom početku njegove izrade, a Duško je rekao u čije ruke je otišao i po kojoj ceni. Nikola Teofilović, moj prijatelj danas iz Beograda, on je kupac Lazara i on ga je čovjek kupio bukvalno u nekom, da kažem, početku proizvodnje jer je prepoznao gde će ova priča da ide. 10.000 € je bila cena Lazara, to je bila, da kažem, eto, kada pogledamo sad na ove unikate, na ovo što danas radim, simbolična cena sprem ovih danas. Kako se zove projekat na kojem trenutno radiš? Projekat na kojem trenutno radim je Apostol. Apostol to je isto jedan, da kažem, ponos za mene, jer sam uspeo sam da dođem do tog jednog dizajna koji je onako baš atraktivan. Samo ime sam dao iz razloga što kao i apostoli koji su u tom nekom početku, tu trenutno popularnu tada hrišćanstvo kao religiju, su širili kroz svet, tako sam ja negde shvatio da ta neka serija prva koju budem uradio, ona, pošto se prvi je kupio ruski guverner Kurske oblasti, to je, počinje već da ide van Srbije i negde je ideja i bila da mi sad, kao što su nekad apostoli, naravno, figurativno prenosili dalje hrišćanstvo, da tako ja sada, mi ovaj brend u Srbiji polako širimo u razne pore, da se to polako saznaje za njih i naravno, pošto, ajde da kažem, pravoslavac sam i propagiram te neke vrednosti i porodičan sam čovek, negde sam to mislio da i povezao da bi to bilo interesantno da bude. A gde su otišli ostali? Ostali su u Srbiji i Austriji. Znači svih 5 si? Svih 5 je prodato, da. Da li će ikada biti serijske proizvodnje ili će uvek biti limitirana izdanja i zašto? Pa, iskreno da budem, razmišljam često o tome. Ne mogu da kažem da sam odlučio. Još uvek opipavam negde tržište i opipavam sebe i te neke moje mogućnosti i šta će tu sve biti potrebno. Da li ću ja to moći sam da iznesem ili neću. Negde sam siguran, to mogu da kažem da ja sam siguran, unikate sigurno radim i radim sigurno limitirane serije. Sada, ideja mi je da napravim taj neki, da li jedan, da li dva modela koje ću konstantno proizvoditi. Sad, ne mogu ni da kažem da ću ceo život ih proizvoditi, ali ajde da kažem možda neki dobar niz godina da će ljudi otprilike moći da prepoznaju taj jedan model i da, ok, da, to je standardni Monte Cristo model sata i on će biti, da kažem, pristupačniji. To mi je negde ideja. Ideja je bila da napravim kada to budem, da kažem, ustalio, da napravim sajt gde bi čovek, na primer, ako uzmemo sada, na primer, da je brojčanik sa nekim određenim šarama, i da sad možeš ti da biraš, na primjer, crveni, plavi, žuti, zeleni, nebitno, i da ti možeš bukvalno da šamaraš, tako reći, sajt, i da nameštaš, ne znam, koju ćeš boju brojčanika, koji ćeš materijal kućišta, koju ćeš narukvicu i otprilike možda eventualno kazaljke. I da ti možeš negde sam sebi da otprilike negde taj neki dizajn koji imaš od ponuđenih da sebi odabereš. Duško kaže da cena takvih satova zavisi od mnogo faktora, ali bi otprilike iznosila oko 6.000 €. Cena sata iz limitirane serije pod nazivom Apostoli iznosila je 9.000 €, a inspiraciju najviše pronalazi boraveći u prirodi. Volim da odem na vikendicu, da sedim i da negde crtam, da čitam knjige, da igram igricu, a Assassin's Creed koju navodim vrlo često, pošto obožavam, da kažem, to je jedan deo. Drugi deo je iz poznanstava, prijateljstava. Na primer, dosta se savetujem sa prijateljima kao što je Stefan Antić,
juvelir iz Ćuprije, moj prijatelj, jedan od najboljih. Na primjer, si volim da razgovaramo o tome jer on ima dosta znanja i dobar je dizajner. Pozdravljamo ga Pozdravljamo ga naravno ovom prilikom. I onda dosta puta mi pomogao, on mi je mnogo značio od samog početka, ne bih sve ovo toliko brzo moglo da ide da nije on bio tu. Tako da smo uspeli, učestvuje naravno u dizajnu Apostola. Tu negde, otprilike, u tom nekom svakodnevnom životu mogu da kažem da mi dolazi inspiracija. Ali eto, šta volim da navedem za Paganija, znaš za čoveka koji proizvodi Pagani auto. On čovjek u svojoj prostoriji, to je gde proizvodi taj auto, on mora da namesti, odnosno on namesti neku određenu muziku, određene mirise u toj prostoriji da bi on imao tu neku, kako bi to nazvao, auru, ne znam, neku tu atmosferu pod kojom on daje najbolje od sebe. I ja sad još uvek to pronalazim, gledam otprilike šta je to što će atmosferu meni da napravi, jer ja i dalje upoznajem sebe, jer mi dok smo što kaže, dok je čovjek živ, on uči o sebi. To bukvalno i koristim. Dok ne nađem to neki idealni moment. Sad sam ušao trenutno u upoznavanje te neke muzike, te tog nekog uzučenja, još uvijek sam tu, da kažem, zelen, ali profinjuje mi se ukusi i onda prosto moraš da negde pratiš to što je unutar tebe, što te vuče za tim. Šta ti je bitnije za sam proces proizvodnje? Starija oprema, mašine ili moderni alati ili spoj i jednog i drugog? Pa, lično šta mene radi me najviše ta neka starija oprema, gde je čovek potreban da završava taj posao. Iz više razloga. Jedan je od tih zato što su te starije opreme su vrlo jednostavne. I vrlo ti jasno šta treba na njoj da uradiš. Nema tu mnogo komplikacije. Dok moderna tehnologija već iziskuje da treba da poznaješ kompjutere, da ti treba da ulaziš u te neke dublje stvari i čini me negde zavisnim. Kod starije opreme nema šta, ja mogu bukvalno ja sam i restaurirao svoje mašine, znači bukvalno mogu da, ako je potrebna popravka, da to završim. Već kod CNC mašina, kod te kompjutera, kod tih malo, da kažemo, modernih priča, ti tu već imaš ozbiljan problem. Ne možeš sam, potrebno da zoveš neke telefone, da ti se završava taj sam proces. Ali neće biti izbačeni iz priče, naravno i moderni uređaji, zato što da bi se dobio taj neki vrhunski dizajn, ipak je potrebno malo i modernizovati celu tu priču. Ali 80:20%. Što znači da si ti na neki način redefinisao ovaj stari zanat. Tako je, da. Bukvalno, ja radim, da kažem, na tradicionalne stari način. A mehanizam u tvojim satovima je švajcarski. Švajcarska, da, ETA 2824, uglavnom. Imam naravno ponudu različite mehanizme ove serije, kao što je 2892, 7750 i Turbilion i Unitas i svašta. Biće ono što kaže u priči svega, ali da kažem vrhunac svega toga je naravno proizvodnja mog mehanizma na kom radim već. Tako da negde planiram kroz neke 2 godine otprilike da to bude plasirano. Bilo bi to i brže, ali u planu je ta kuća koju sam kupio na trgu u Čurugu. Ona ima 650 kvadrata i tamo planiramo da renoviramo sve i da pređemo bukvalno i biznisno i porodično, tako da će tu biti jedna mala manufaktura kao na trgu Ženevice. Lepa, porodična priča, da ne kažem jevrejski tip. Tako da to će biti simpatično, imaće negde oko 400-450 kvadrata otprilike servisnog prostora, odnosno da kažem manufakture i oko 200 kvadrata za život. Tako da to je negde plan i tamo smatram da ću uspeti da završim ceo mehanizam svoj. Da bi napravio tako kvalitetan sat, potrebno je, kako kaže, mnogo znanja, dobrih kontakata, ali i putovanja zbog večite inspiracije. Planiram da putujem u Švajcarsku, da posjetim tamo dobre prijatelje s kojima imam kontakte. Jedan od njih je Miki Eleta, čovek koji proizvodi svoje satove sa različitim patentima. Ja ga zovem Leonardo da Vinci današnjeg vremena. To je jedna posebna ličnost čoveka, baš ako ima neku prilike, nek obrati pažnju šta radi čovek. Tako da volim da se družim sa starijim osobama, sa starim ljudima, koji, ajde da kažem, naravno, prvenstveno imaju veze sa ovim mojim nekim putem i mojim poslom, jer uvek tu možeš da čuješ jako korisne savete i dobre stvari koje ne bi mogao da kažem, ajde, sa vršnjacima. Tako da, to su neke stepenice koje čovek mora da poštuje, da ima ispred sebe kao nešto što je obavezno da bi došao do tog nekog uspeha.
A uspeh ne dolazi sam, jer treba dosta vremena da bi se došlo do cilja, gde se tokom te trke ne štedi ni na sebi, ali ni na materijalu. Prvo sam radio na bronzi, što se tiče kućišta, pa sam to onda, da kažem, nadogradio na Čelik 316L. Koristit ću i 904L oznaku. Koristim srebro, mesing, zlato. Mislim da je to to. To bi to bilo. Titanijum, da. Odakle nabavljaš delove i opremu? Delove za satovi oprema. Pa Švajcarska. Švajcarska sve. Oprema dolazi isto iz Švajcarske najviše. Nešto sam nabavljao iz Londona, odnosno iz Engleske i Nemačka. To su, da kažem, te neke 3 zemlje koje snabdevaju me. A kako procenjuješ vrednost sata? Da, dobro pitanje. Šta su kriterijumi? Da, pa u početku je bilo problematično, nisam znao iskreno koliko bi trebalo da ima tu neku vrednost sat. Naravno, dobro je poznato da danas je malo šta realno, ali negde kada sam trebao doneti tu neku odluku koliko sat će da košta, nisam računao ono kao koliko si ti sati radio, šta si ti tu uložio vamo tamo, nego sam išao sam, reper mi je bio Švajcarska, koliko bi taj sat vredeo kada bi tamo bio napravljen. I onda sam negde seo i pogledao gde se ja nalazim, da li je to neko ovde u Srbiji uradio, kakvo je tržište i kakav je moj proizvod. I onda sam sprem svega toga kad bi zaokružio, doneo tu neku vrednost. Naravno, mnogo njih u Švajcarske je reklo da nema šanse da ću ja dostići te cene ovde, što je meni bilo onako čudno i previše subjektivno s njihove strane, jer pa nije isto. Ipak nismo na istom tržištu. Ja sam u Srbiji i ovde je malo drugačije posmatranje. Mi ovde imamo ozbiljne patriote, dok u Švajcarskoj verovatno toga nema. I onda je logično bilo da on veruje da ja neću moći ovde ni da prodam ni jedan sat. Ovde je totalno drugačija situacija, pogotovo što se tiče dijaspore. Naša dijaspora je isto jako jaka. I kada sam prodao Lazar, imao sam jako puno poruka, na primjer, iz Čikaga, iz Amerike, naših ljudi koji isto imaju želju to da kupi. Bukvalno je bilo ono pitanje samo kako da se završi transakcija. Što naravno nisam, sad je bio prodat. Ali eto, ima prilike za neke nove modele. Pa da, bit će prilike. Naravno, to obećavam. U svakom poslu ima konkurencije i teško je isplivati i doći do vrha. Da bi čovek uspeo, potrebno je da ispuni nekoliko stvari, da ima jasan i konkretan cilj, odnosno da zna čemu teži. U svetu gde je već sve viđeno, mora se pronaći malo prostora za kreativnost i dodavanje nekih novih i drugačijih detalja. Naravno, u svetu interneta morate imati i kvalitetan sadržaj na društvenim mrežama, a tu su i dobra samopromocija, ali i nedavno spomenut kvalitet. Duško je istakao šta njega izdvaja i čini posebnim. Mogao bih reći da se razlikujemo možda po toj nekoj perspektivi. Nas deli u stvari ta moja želja, taj motiv za proizvodnjom, što oni nemaju, da kažem, možda imaju neku viziju i želju, ali nemaju možda mogućnosti ipak to da ispune i nemaju prostor gde bi to uradili. Tako da možda bih to naveo kao razliku i naveo bih još dodatno što se tiče tih nekih restauracija koje sam radio, zabeležavao sam ih video materijalom i editovao ih. Tako da to je neki moment koji mene, ajde da kažem, izdigao, odnosno stavio na jedno posebno mesto specifično da se razlikujem. Postoji li neko u okruženju ko se još bavi tvojim poslom? Baš tako kao ti? Baš tako kao ja, ne. Ne, postoje ljudi koji su ozbiljni, moji prijatelji, saradnici koji su ozbiljni, da kažem, časovničari i serviseri, ali što se tiče proizvodnje i marketinga na način na koji ja radim za sada, ovde na prostorima Balkana, ne, nisam video. Ko su tvoji klijenti? Pa za sada moji klijenti su naravno pre svega ljudi koji su imućni, mogu da priušte sebi takav jedan vid proizvoda. Trenutno šta je meni onako jako drago kada su u pitanju budući kupci Apostola, dobra je stvar što su sve oni porodični ljudi i koji imaju, da kažem, 3 ili 4 dece u porodici. Pa iskreno da budem, sve ovo nešto specijalno i posebno i svaki dan je nešto novo, tako da sam taj, na primjer, sama ta činjenica da je ruski guverner Kurske oblasti kupio naš Apostol, samo to je već dovoljno da što kaže, bude za pamćenje. Duško je praćen na društvenim mrežama i na taj način komunicira sa svima koji ga hvale ili onima koji su zainteresovani da kupe sat.
Pitao sam ga da li bi mu posao išao bolje kada bi se preselio u Novi Sad ili Beograd. Pa iskreno da budem, mislim da ne zavisi od mesta posao kojim se bavim. Možda bih tada imao samo veću posjećenost, koja opet bih verovatno štetila više nego što bi koristila samom, da kažem, mom radu. A što se tiče posla i porodice, meni je vrlo bitno da živim u nekom okruženju, nekoj sredini gde imam veću kontrolu nad vaspitavanjem svoje dece i uopšte porodice i tog nekog samog toka života, tako da mogao sam da budem u Beogradu, imao sam priliku, ali sam odbio to jer nije baš upravo zbog porodice možda i najviše. Sam odabrao da živim ovde, a naravno danas nam internet i društvene mreže omogućavaju da možemo biti bilo gde da bi uspeli. Koliko su tvom marketingu pomogle društvene mreže? Veoma. Sve sam radiš pa i montažu. Jeste, editujem da sam, da, veoma su mi pomogli. Da nije bilo Instagrama uopšte, konkretno Instagrama, pa onda i Facebooka i TikToka i svega ostalog, ne bih mogao tom brzinom da dolazim do samih mušterija i ne samo to, ne bih mogao da napravim jedan takav vid marketinga da bukvalno ta možda buduća mušterija ili taj pratilac može da sedi u nekoj toj virtualnoj stolici pored mene dok ja radim taj proizvod koji kasnije nudim, što kaže, u prodaju. Kakve su reakcije ljudi? Pa, fantastične. Fantastične. Jako malo je loših komentara. 99% je pozitivnih i to mi je nešto što mi daje negde dodatno taj izvor energije jer naši ljudi su to baš podržali. Nisam osjetio do sada tako veliku, da kažem, ljubomoru ili neku negativu, a za sada sam baš zadovoljan. A sarađuješ li sa drugim majstorima svog zanata i koga bi izdvojio? Naravno, da, sarađujem sa par njih, uvek je potrebno imati, što kaže, pomoć i moralnu podršku, a isto tako i majstorsku. Pa izdvojio bih prijatelja Mladena Marjanovića, on je na Železniku, radnja staklence, i izdvojio bih Kostića Aleksandra, Kostić Dujčinović na Zelenom vencu, da kažem, časovničar. To su njih dvoje, s njim dvojicama sam, da kažem, čest. Izdvojio je i omiljenu liniju satova. Pa Vašan Konstantin. Na srpskom kad se kaže. Pošto drugačije zvuči na njihovom švajcarskom. Ali rekao bih za njih i za Patek Filip. To su neke dve negde onako prestižnije gde su moj stil. A sviđa mi se naravno Jacob & Co. Zbog ekstravagantnosti. Jer negde ja ću da idem na tu stranu otprilike. Da budu tu ipak ti moji modeli i ekstravagantni. I MB i F je oznaka, ne znam kako se kaže, iskreno da budem, je isto specijal koji rade isto Švajcarci, to mi je isto onako baš top. A da li bi ikada nešto pravio recimo sa pametnim satovima? Neka kombinacija? Ne bih, tu sam baš decidan da ne bih, jer prosto volim mehaniku i volim mehanizme. Jer oni su sigurnica. I kada završiš Apostole, šta planiraš sledeće da radiš? Neki planovi za budućnost? Da, pa posle Apostola imam još 2 unikata poručena unapred, njih ću da završim i plan je da se ubaci 1, 4 ili 5 komada za dame. Pored toga ću ustaliti jedan model ili 2 koje ću, da kažem, često praviti i koje će biti dostupni u svakom momentu. Da li si zadovoljan onim što si do sada postigao? Jesam. Ko ti je najveća podrška i bez koga ne bi uspeo? Supruga, naravno, Irina i moja porodica, moje 4 dece, to je Teodora, Katarina, Olivera i Serafim. Bez njih ne bih uspeo. I naravno uz pomoć Božiju, kao prvo. I došli smo do samog kraja današnje emisije. Upoznali ste časovničara Duška Radmila iz Čuruga, čoveka koji ima svoj brend pod nazivom Monte Cristo. A mi se vidimo uskoro sa novim pričama. Podržite ovaj kanal klikom na subscribe i lajkujte ovaj video. Ja sam Nemanja Gruin, a vi ste gledali emisiju Air and Crafts. Ćao! S ove visine vidiš sve, Gruner produkcija, Nemanja, to je to. Novi Sad emisija, Air and Crafts, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada ovde smo. Spusti beat, oseti rime, to je hip hop, East Coast stil.